Mnogi će možda iznenaditi, ali ne bi to bio pretres nedelje, ali tako? Dragana, možda ustaneš sad. Da li si sa Edom imala seks jutros samo zbog Maje? Ne, to je glupost, ne. Čudno ti je to pitanje. Pa nije mi čudno pitanje, čula sam neku priču, ali iskreno ti kažem, nisam je nešto prihvatila sa nekom rezervom. To sam danas načula nešto, iskreno nisam žela da komentarišem. Čula sam šta se priča po kući. Rekla si meni da si videla. A i ono, posle sam kad mi je to rečeno, malo sam obratila pažnju, ništa nisam nešto specijalno komentarisala. Mislim da to Maja treba da... Evo, pitaću, ja imam pitanje za Maju. Maju, dobro večer i tebi. Dobro večer, Milane, iskreno ja... Prvo pitanje ja postavljam. Znači, ja pitam, naučila si vada za dve godine. Dobro, dobro, okej. Da li ti se stvarno sviđa Edo ili ti je Edo paravan za Janjuša? Ja sam iskreno u šoku, pravo da ti kažem. To možda pričaš. Ne, ja pričam sada iskreno. Ja sam danas pričala sa Edom ovde najnormalnije i u pubu. I odmah sam videla neke poglede kao da smo ne znam nije šta pričali. Maja, dva dana se ne razdvajate, šapućete, pričate o paravanima. Opala. Ja sam u šoku. Milane, mi smo pričali o mom višem dečku. Ok, Rozoviću, sprdnje pravi kad je tvoja priča, može? Da, dobiješ ono vokabular malo, populiš pa pričaš. Ne, potrebno da skačeš kad Maja pita. Maja, i ti se ozbilja, ovo nije smiješno. Ok, ne, meni iskreno smiješno. Odlično, znaš šta si pričala sedom od dva dana. Pričala sam o ovom bivšem dečku, prvo uopšte nije bilo dva dana, moram da demantujem. To bilo je danas ovde na garnituri i u pubu. Znači, iskreno, apsolutno nema, da, apsolutno nema, i smijeli smo se danas vezano za pivo, kada je Nina sakrila moje pivo, kada sam ja rekla, to je pivo namenjeno Edi, zato što sam bio jedini u sobi, a Edo rekao da treba to pivo da da čoveku. I onda su to povezali sa... Neće ti biti dobro, a ti se samo sad smeji. Šta je šifra bivši dečko? Nije ništa šifra, mi smo pričali zato što Edo... Nijem bivši dečko. Tako je, Edo poznaje to i mi smo se smijeli, nismo htjeli uopšte da iznosimo cijelu tu priču, zato što on zna na kog mog bivšeg dečka, on je od 4 godine sa kim sam ja bila. O tome smo komentarisali, apsolutno nema nikakve veze. Ja njega gotivim i njega i Draganu. Sa Draganom provodim mnogo više vremena. Mislim da se to potegla priča, totalna budalaština. Ne znam ni od koga je krenula, iskreno. Na početku realitija sam ja dobijala pitanje. Dragana, ali bi te zanadilo od Maje to? Ajde, budi iskreno. Pa, znaš kako, ja Maju znam... Sada ćeš jedno pitanje kada su rekli da se Edo i Maja poznaju pre realitije. Ja sam rekla da smo mi bili na proslavi Alo žurke, da sam ja njih tad upoznala. Ne znam od kada se to potegla ta... Sada ćeš tog pitanja. Iskreno ti kažem, ja se... To je ono što sam ja pričala, da opet nisam donekle ja bila problem raznim nekim stvarima. Čovjek je verovatno takav pa je takav. Ja ne znam uopšte njihovu komunikaciju. Su se druže svi zajedno s Janjušem i pubom. Ja koliko znam, meni se Maja svaki dan više žali na to što Iva provodi vreme sa Janjušem, da je to sumnjivo nego ovo vezano za ovu stvar. Mislim da je više bazirana na to. Šta znam, uvek smo imali okej komunikaciju. Slušaj nju, ali da ti bito šta ti drugarica kažeš priča. Uvek smo imali okej komunikaciju ja i Maja i kao i uopšte moje drugarice. Karice napolju vezano sa Edom. Ja to nikada, mislim, ja onda bih napolju tek trebala da budem u nekom problemu. Meni Maja zaista ne predstavlja nikakav problem. Tako da, generalno, niti ja nekome nešto branim. Pitala si Edo od kada si ti toliko blizak sa Majom? Pa, pitala sam ga da posle tih priča, svih u kući blizak s njom, mislim, ja sam generalno... Onda kada je rekao Maja otrove, u tom trenutku, ili prodala? Da, imao je neke te interne šale i to... Ja se generalno ovde, okej, kad sam s nekim da, ali generalno i kad sam slobodna, baš tako nešto ne šalim sa ovde muškaracima. Ne znala se si s jednim od kako sam ovde i to priča s Tomovićem i s njim, da sam i s jednim nešto koketirala i gledala to ili nešto flertovala. Tu me zbane tom, slobodno svoja, baš mi je drago što sam spojila izolaciju da baš vide da je nikakva priča i promašena tema, totalno. Ja generalno ne dajem povoda, ne signaliziram očima. Sad dok ti pričaš, Maja se okreće prema Janjušu i pokazuje, ne znam kome ovde vidite Janjuša. Ne signaliziram... Niti slušam, niti me zanima, niti je gledam, niti me zanima priča. Pogledala sam u njega zato što Mirane, iskreno... Maja, kako je to može da zna tog tvoj bivše dečka? Jel taj tvoj dečka je iz Novog Pazara bivše? Ne, nije iz Novog Pazara, on... Ja ga ne znam, evo, pravo da ti kažem. Ali dobro.
Ajde da kaže Edo odakle je. Samo da kažem. Ja ga lično ne znam, eto koje znam duže. Kaže nešto o tom momku da vidimo. Samo bubicu, Majo. Koja ga zna, ja koja Majo zna duže, stvarno ga, eto, ja da ne znam. Ti ste mi pitala. Meni, ja nikada u životu ne bih dala povod da se sumnja bilo kakva situacija na Edom i moj odnos. Meni je Dragana jako draga i apsolutno mi je smešna ova priča i da se komentariše. Ja kažem, ja sam njega videla stvarno jednom u životu na toj proslavi kada smo išli svo troje, Dragana, Edo i ja, tako je, na proslavi. Da, ali ovo su jedine lovačke priče da on poznaje tog momka tvog i to više ne vere ni Boga. Dobro, okej, okej, on je... Ja to ne znam ime mu, ne znam. Da, ime, pa komentarisali smo 100 puta, Milane. Evo, za stolom govore da ti je šifra za bivšeg dečka Janjuš. Dobro, nek bude da mi je Janjuš. On je bio i Anđela i Nataša i svašta nešto. Nek bude da mi je šifra i bivši dečko, ako će nekom da bude lakše, okej, neka bude da je tako. Ja apsolutno nikak, znači, ne mogu... Evo sad ti smeje kad ga pitaj kako se zove bivši dečko. Ajde, neka kaže on, ali moram da kažem nešto. Ne, više mi je muka, ne, Majo, je Ledo paravan za Janjuša? Kako misliš, Milane, paravan? Pa ova priča koju si započela namjerno da bi... Nisam ja ništa započela, ja sam provodila... Više smo sedeli pre zajedno nego sad. Tako je, više smo sedeli pre, ja više provodim vreme sa Draganom. Onda ti se sviđa, Edo, sigurno. Nina, nije tačno, ne znam čemu potreba. Večeras, celo večer, dok Dragana... Sačekaj samo malo. Zato što je on čovek sam. Celo večer, večeras, dok Dragana je... Sačekaj, Mima, ja pričam. Dok je Dragana pričala i nije ni malo lepe teme pričala, dobro. Ti si se cijelo večer smeškala, Edi. A jao, Milane, no, meni je... Za stolom ste se večeras cijelo večer smeškali. Nije tačno. Ne možeš mi reći nije tačno, jer sam ja video, ja sam sa Rozovićem pričala o totalno drugim temama, Milane, ne mogu, majke mi moja. Ja nisam pričao. Ja sam tebi pričala vezano za pivo, je tako bilo? Ja sam ćutao. Danas kad je Maja nosila neki roze korset, nešto se sredila za spavanje, ne znate ni ja šta, ona je prošla, Edo, ovako, i Maja je stala tu kako je stala, ne znam ti je pričala. Ja se lepo izgledala danas i ja sam je pogledala i Edo se okreće ovako ka njoj ovako. U sred postara me da... Evo, izašla mu je ova Vena Kenjara. Ne, evo, verujem da mi stvarno... Ne, uopšte ne želim, evo, stvarno da... Evo, da stavit ću apsolutno tačku na ovu priču. Ne želim da dovodim moj i njegov odnos u bilo stani, molim te, u bilo kako su... Evo da čuo Mesura šta je. Pa ti, tvoje tačke, koga to zanima kad ti stavite tačku? Znači, ja Draganu poznajem od prošle godine i nikada u životu ne bi uradila nešto što bi njoj zasmetao. Čak smo danas komentarisali... Šta si šaputala u pubu sa njim kada si pričala o paravanu? Pričala sam o svom bivšem dečku. I dečko paravan, on ne zna ni ime, ne znaš i ti. Molim te, Majo. Ja ne možda pričaš o njemu kad Edo zna. Dobro, pa pričali smo, evo neka se vidi vezano. I on je hteo da mi kaže, da mi iskomentariše situaciju, nešto što mi je rekao da me Zorica komentarisala. Ja nisam htjela ni da potežem tu temu. Onda je Zorica uša polila ga kafom. Tako da, to je to. Neću da se nastavim. Ajde, čujemo mesto. Meni je ovo smešno. Ovo će Dragana prvo da kaže. Samo tiše. Se dodružili Edo ja sa Janjušim Majom da je on je uglavnom davao savete i kao šta da radi. On se lično imao interes ovoga je ta tema. Ja sam iz te teme isključila, mene to stvarno nije me zanimalo. Stalno je s njom tu nešto komentarisao, polemisao, jer je Maja stalno pitala šta radi, šta radi, ko što dođe tako kod njega, kod Nine, i onda uradi nešto sasvim peto. Pa tako da je savjetovao tebe za Sinišu isto. Uradi nešto... Ja sam savjetnik za... Tako Maju isto savjetuje za Janjuša. Nešto uradi sasvim peto. Nema potrebe koga da savjetuje ovdje. Tako da ja sam iz te teme se totalno isključila. Što se mene lično tiče, meni Maja zaista nikako nije smetnja, niti to. Ja sam to danas primila nekom rezervom. To sam danas čula da se...
da se priča po kući, tako da ja to, mislim, govori o njemu, što se opet ispostavlja, svako odgovara za sebe ono što radi, tako da ja to ne radim, nisam u tom fazonu, tako da... Ne, ja sam pričala baš danas sa Draganom, ona mi je rekla da se to komentariše po kući, iskreno... A ti si sad kao šokirala kad sam to ja... Ma, ja sam se šokirala! A pričala već Draganom. Pričala sam, ali nije mi jasno, evo, ti si njoj pitao, da li sam postavio pitanje, da li ona imala jutro seksa, nije zbog mene, meni je to iskreno, stvarno, bez veze. Znaš da žene rade, to je zljubomore. Dobro, ok, ja bih onda na polju trebala da na taj način, meni to nije jasno. Da se stvarno sa čovjekom pričao u pubu i ovdje, danas sat vremena, da je to sad ne znam ja kao bao. Zaro i ja u Beogradu. Nića bio sve vreme, Mensur je bio, da ne znam koja je bio. Van svake, meni je to van svake. Nina je bila, koja je bio kad smo sedeli ovdje? Meni je to van svake pameti. Ja ovdje evo malo s Banetom provedem vremena pa me odmah povezuju, tako da ovaj, potrebe nema. Ja ovaj... Meni je Dragana draga, nikada sam u životu ne bih pomislila tako nešto, izvini. Tako da ovaj, mene da je lično, ko što je Maja moli da... Majo, nisi iskrena sada i kaže Nina, evo ironično, znate dobro da Maja ne bi svoje moženje ni muškarce nikom. Da odem, da odem ovaj... Da odem, da odem. Mene Maja, sa sekund, mene Maja veliko puta pita, a mogu da kažem, mogu da kažem. Ja ne mogu kažem od Maja. Ovo i mene Maja veliko puta pita, pa eto, kao šta se priča tamo u ekonomskom, što vama mene da je zanimljiva, ja sam mogla isto da idem tamo, da se družim s Janjušem, pa bi onda tamo bila neka priča, ja to jednostavno ne želim, mene to ne zanima. Dobro, ja ću da se odmaknem totalno, i ne interesuje me. Da je moje prisustvo nekog ugrožava, žao mi je, nisam mislila da će to da se protumači na taj način. Evo, ja mene ništa ne ugrožava, ja nemam ništa s tim. U krajnjoj liniji mi više... Malo, nije iskrena, sami ste u pubu bili. Uglavnom, Milane, mi više nismo zajedno. U pubu mi više nismo zajedno. Mi više nismo zajedno, tako da mene apsolutno ne treba da zanima to. Majke mi ne, evo, ja... Bi ti smetalo tu da spavljaju? Ne bi mi smetalo, zato što... Meni da nema šta da mi smeta. Može biti lakše. Ja sam sloboda, mogu da budem s tim, ja ovo što... Želi, tako da... Ma ja ne želim, možete da dovodim u pitanje tako nešto. Koliko o to ljubavi samo, to sam žela kažem. Ja sam danas dosta vremena provela u krevetu, pošto nisam dobro osjećala. I drago mi se, izvini, molim te što ću se izolovati malo ovih par dana.